Ono što verovatno nikada niste videli, do sada nisam ni ja dok ovo nisam videla pre neki dan i nisam ni otvorila, evo, to su sada maske za lice u tabletama. Jedna maska je od uglja, znači napravljena, ne znam da li znate da ovde ima svega od uglja, čak i paste za zube, to su crne maske, moj Milan koristi, Maja koristi takođe, znači pasta za zube crna jer su od uglja i ovo je, znači imam bele i crne, one su u tabletama, evo sada ću da otvorim da vam pokažem, znači evo da vam otvorim i da pokažem i evo vidite, unutra ima belih i crnih, evo vidite. I to su maske u tabletama za lice. Znači, kompresovane. Evo sada ću da vam pokažem. Tako da su to neke najnovije, toliko popularne maske ovde. Jer je jedna, znači, maska crna je od uglja. I postoji pasta za zube crna, maska za lice drugačija crna i tako dalje. A ove bele maske su napravljene od posteljice. Kada se beba rodi, onda oni naprave, kao uzmu, pa naprave masku za lice žena, kao podmlađuje se na taj način. I evo, ja ću da vam pokažem dve. Znači, evo ovako. To su, znači, maske u tabletama. I šta se uradi? Evo, ja ću prvi put, znači, nisam ni koristila do sada, da otvorim prvu tabletu, ovu crnu. Evo je, vidite kako izgleda. I sada se stavi u vodu, kratko, znači, samo da postoji. Evo ovako, vidite, kratko. I vidite kako poraste, velika. Evo, i... Sada ćemo da vidimo kako izgleda. Znači, to su najčudnije maske koje postoje. Evo vidite. Evo. Znači, nije prava pravcata maska za lice. I to je maska od uglja. I kažem vam da su jako popularne. Pogotovo su dobre za bubuljice. Za lice koje ima bubuljice su odlične. Bilo koje maske od uglja. Znači, ovo su maske od uglja u tabletama i zove se Charcoal. A vidite, ima ih puno. Vidite, maske za lice u tabletama od uglja ili Charcoal. Jer su i tu upakovani jedni i drugi, kažu da su najdelotvornije za bubuljice i za lice koje imaju mitiser i tako, obe da se kombinuju. I evo bela maska, znači za lice u tableti, stavi se u vodu. Evo vidite. I evo vidite kako je porasla. I evo kako izgleda. Znači, maska je kompresovana u ovoj tableti koja je, vidite, lepo i zapakovana u ovom, kao što ste videli. I to je druga maska. Tako, stavi se pola sata, 20 minuta, drži se lepo i eto, to je to. Sad ću vam pokažem. Znači, u čašu vode, evo, samo se drži. Vidite kako se... poveća. I evo. Maske su gotove da se... Evo, prvo ova. I evo je crna. Vidite. Tako da su jedna i druga spremne da se koriste vrlo jednostavno, jednostavno za korišćenje, jednostavno za čuvanje. I imam sada još nešto da vam pokažem, a to su ove eye patches gold, koje se samo ispod očiju stavljaju i već sam koristila jer unutra ima
Vidite koliko ima ih. Znači četiri, a znači bilo ih je pet. Puževa. Ja, to sam koristila, stvarno je sluzavo kao puž. Eto, tako ja ću da ostavim to da držim ispod očiju, tako. A vas pozivam da, ako vam se sviđa video, lajkujte, pišite, javite se i subscribeujte, prijavite se na kanal ako niste i dođite na Instagram da se družimo, My Life Story Luna, donja crta, YouTube. Ciao.